evo. Ladno GoPro. Ja, ovo nisam koristio pod vloga nekog, ko zna kog. Wow. Ja, mogu bi ja da počnem da snimam malo opet, malo češće, a? Kako sam ono beše radio? I pozdrav svima, dobrodošli u novi vlog. To sam preradio, vjerojatno sam gledao nekog youtubera kako to radi, pa mi je bilo zanimljivo, da? Pa da. Šta je danas? Danas je 29. avgust 2021. I ja sam juče odlučio da snimim neki vlog. Znači, snimam mi se neki vlog, nemam vremena kad i to, ali hoću da napravim vreme za sebe da ja mogu to da radim ponekad. Šta će da budu ciljevi vlogova? Samo za moju dušu, da se kaže, da ja snimam, da mi bude lepo, da posećujem razna mesta i želim da putujem svuda redom, kako su ovo poruke sad, i da dokumentujem to. Počeo sam da igram Airsoft, tu ću malo da snimam, počet ću malo ova putovanja, malo nešto trening. Znači, klasikica, moj život i da li ću šerujem, neću šerujem, nigde možda neki snimak šerujem, da bude zanimljivo, a ostalo me baš briga sve za mene, da ja kad kliknem posle jedno 5-6 godina, da ja mogu da se podsjetim nekih stvari u mom životu. To će da budu ovi vlogovi od sad pa nadalje. Tako da idemo danas u Despotovac na Just Out. Tako da se vidimo. Čekam Marijanu. Marijane! Come here. Come here. Here, come. You, come here. Come here. Come. Hello. Stigla Marijan. Evo, stigli smo. Sad čekamo bus. Jer ne može kolima. To je su uveli, ja mislim, preprošle godine. Prošle nije bilo. I sad ovdje čekamo na stanici. Mnogo ljudi. I mi. Ajde, ladies first. Podaj, Marijane, podaj. Neko sedi, neko stoji. Despotovački Pikachu. Zbog kiše nema ljudi. Pošto pada kiša i ubila je miša, otkazuje se događaj. Dobro, ovo je i drugi ili treći dan kako već, tako da nema ništa od borbi i svega toga. Ali dobro, evo malo ću prošetamo prema slike neke, ovo je neki video, kartak, to je da. Ćao, dvorac neki, drveni. A, malo. Marijana, okreni se! Znači, nema ništa u ovim sada šatorima. Sve je rastureno, sve. Bukvalno kraj. Posle rata. Da, posle rata.
Рететата. Dajte kišobran, kisnem mi kamera, kisnem mi ja se, kisnem... Znaš, bre, Marijana, da izabereš dan kad da dođemo na TV. Čisto onim šta je ovdje. Ima je nešto dobro za slikanje. I neka džungla dole. Neka šta je rupa tu. Tu živi Drakovac. Svi su otišli. U zatvoru sam. Gdje si bre ti? Gdje si bre ti bre, bljasavo jedno kuće malo, vidi ga što je lepo. To je to što se tiče Just Auta, ali dobro. Biće sledeće godine. Biće i snimak i sledeće godine. I on je tamo godine. I on je tamo godine. I narednih 100 godina. I to je to. Ništa. Kući, put kući i tako, to je to. Šta sam snimio sam, to je današnja avantura. Goodbye. Lako noć. Evo sam se, nije kraj, nastavljamo. Ovo je neki vodopad, a mi smo u Lisinama. Tu ima neki vodopad pa onako da prođemo. Kiša i dalje pada. Lisinski raj. Inače, svaki put kad sam ovdje, ima ovo jedno drvo sa jabukama, onako kise, a slatke. Ili kubere. I kao uvijek, puno. Sada ona razgleda neke sličice, uživa i tako to, neki temu. Će mi padne. Mislim, ovdje nema šta specijalno se vidi. Tobogan. Kako zove, vodopad. Vodopad, po vodopad, pada voda i to ništa specijalno. 300 puta sam bio ovdje i ono, ok. Kad se plaća ulaz ovdje, kako biš 100 dinara, na ulazu u cijel ovaj kao park, kao šta već, i da biste se parkirali morate dodati 200 kinti za parking, jer nema da stavite kola. Tako da, to što mi smo uveli ove godine nije bilo prije. I tako to. Na tu temu, evo nas sad selfie slikuje. Meni se spava, lego sam kasno, koliko mene. To je to, nema šta više, to je to, gasim kameru i nema više ništa od snimanja. Ja se nadam neće ovo da traje duže od 7 minuta. Ćao!